ali dobro. I evo, jedan od najlepših možda mečeva. Opet Makedonija, znači Aleksandar Nisterski, crveni šorc i reprezentativac Makedonije iz Skoplja takođe i desnom uglu, znači u crvenom šorcu, Boban Stojanović. Znači, već duže vremena najbolji borac u Srbiji, mogu da kažem i šire, reprezentativac Srbije, dolazi nam iz Zaječara. Profesionalni prvak Srbije, znači profesionalni prvak Balkana, Boban Stojanović. U maju mesecu radit će za prvaka Evrope, profesionalni prvak Evrope. Dok je Makedonac, znači već bio prvak Evrope pre 4 godine. Takođe jedan od boljih boraca Makedonije, ali mislim da u ovom meču nema mnogo šanse protiv Stojanovića. Stojanović je izuzetno čvrst borac, znači dosta jake udarce i ručne i nožne. Isto učesnik svetskog prvenstva prošle godine, znači u Vilahu, pobedio je prekidom Kanađanina, onda Uzbekistanca i sa svetskim prvakom iz Kazahstana, znači izgubio je 23-22 na poene u trećem kolu, tako da nije došao do medalja. Ali kažem, maja meseca radit ćemo za titulu prvaka Evrope. Evo, razorni udarci, mogu da kažem, low kickovi. Serija, sjajnih udaraca. Odlična serija, da. Nožni, ručni udaraci, znači odlično, kažem. I veće brojanje tu. Mislim da je tu Makedonac već priželjkivao kraj meča, bez obzira na iskustvo i na sve. Jedan let u prazno. Evo, odlična serija. Kažem, Stojanović je stvarno kompletan borac. Evo, odlični aperkati. To je borac koji nema korak nazad, znači ide na prekid i to je ono što publika voli najviše. Evo, odličan. Odličan udarac, po zadnjoj nozi, znači to je iskustvo. Stajkovski je blokirao taj prednji low kick, međutim udarac išao po zadnjoj nozi i to je prekinut meč. Stajkovski nije mogao da se oslonja tu nogu. Stojanović je proglašen pobednikom, sada će primiti prehara. Mi ćemo nakon toga čuti izjavu predsednika Kickbox Saveza Srbije, gospodina Borislava Pelevića, koji je izrazio oduševljenje i organizacijom i nastupom i domaćih takmičara i jednostavno svih učesnika revije. Poslušajte posle par sekundi gospodina Borislava Pelevića.